Zdrava hrana. Zdrava hrana, sine. Gledaj šta je. Vidi, sine, ovo ne valja, sine. Ovo ništa ne valja. Na račun kuće, sine, mada ti nisi ljubitelj ovih stvarni, ali dobro. I konačno je došao red da i mog najboljeg prijatelja, drugara Daču odemo na jednu zajedničku ekskurziju malu. Iskoristili smo priliku da odemo do Zlatibora u njegov apartman. Posle više nedeljnog odlaganja konačno smo se organizovali i krenuli smo. Plan je jednostavan, malo vožnje, mnogo dobre klope, mnogo zezanja i uživanja, ništa specijalno. Otišao sam po njega na Karaburmu i odatle krećemo dalje u akciju. Prvo ćemo na pijac Porosos i onda pravac autoput. Pred nama je lep dan, uživajte, drugari. Gdje si, sine? Kako ide? Super. Jesi dobar? Gdje si, Mila? Da, uzi kremu. Jesi dobra? Da. A? Nije ti hladno? Ne. Juuu. Idemo. Ajde, čao. Smeće. Ja mislila vratio se Zoki. Maže čovjek kreme. Sine, u divljinu, u prirodu, nema te kremice i to. Koljemo divlju svinju i uzimamo mas. Ćao. Ajde. Napakovan motor do vrha, tu je sve što nam je potrebno za ovaj piknik, za ovaj izlet. Kompletna oprema za kuvanje, za Michelinove zvezdice. Napravio sam mesta i za Daču i za njegove stvari, ove bočne kofere. Sve je to stalo, standardna priča. Idemo lagano, samo da svratimo na pijac Porosos, ali je Beograd haos, gužva uvek, nervoza, semafori, na sve strane, takav je Beograd, šta da se radi, ko preživio ovu vožnju, to je već pola posla završio. Preživeti ovu gužvu je nekad veći izazov nego i sama vožnja do Zlatibora, ali dobro, lagano, bez nerviranja, bez nervoze, ima vremena, sljedeći put ćemo malo drugačije, ili će da se moj bata porani da ustane malo ranije, ili će morati sam da dođe do uključenja negde na autoput, jer ovako Siniša više po tebe ne dolazi, samo da znaš, bato, pozdrav. Svaki moga da nas uvati. Pa ne znam sad kako, ali pustite mi muziku. Mislim da imam... Da ne otvaram ovo, brate. Pa može još pola sata da izgledam. Ajde. Sine, pa na ovim avanturama nije, ne može sve idealno da ti bude. Znaš, tu se malo žrtvuje komfort, tu se malo žrtvuje... Kako bre, sefu, samo da uzmem posljednju kremu.
Ajmo na pečenje. Evo, ovo ti je, sine, moje omiljeno mesto. Ja ovdje uvek srećem. Vizualno ne deluje nešto, ali Vizualno ne deluje. ko čika Mileta prava A sad pljačka. ćeš da uđeš da vidiš. Unutra se odvija prava čarolija. Centar sveta, bat. Ajde, da ne gučim. Ajmo. Uzmi telefon moj. To ti je ta priča, sine, to ti je to. Sirotinska kafanica, vidiš što je. Znači nema besna ruk, A kvalitet maksimum. kvalitet na maksimum, bato. To je to. To je roba. Nemoj da se ljutite što i vas snimamo. Vi ste ipak ovdje zaštitno lice ovog objekta. Hvala. Hvala. Hvala ga je popakovala, sine gospode, šta ti kažeš? Pakovala ga ko Lego kockice, gledaj ovo. I ja sam trebao, ajde. Idi ti pa ću ja poslije. Idi, sine. Je to što kaže naša školska drugarica Kaća. Pozdrav za Kaću i za Maksa. Više je moja nego tvoja. Kaže neće ona da jede u Prašinu pečenje. Evo ovom prilikom mi je pozdravljamo. Sad će da je tagujemo. Pečenje ima. Pa ima malo Prašine, sine, upravo je devojka, leti. Ali neće to da nam smeta. Mi smo deca sa sela. Mi smo seljaci, glupi. Kad smo bili mali i to je to. Ko može da odoli ovim bajadericama? Ja mislim da ni debeli Sremac ne bi mogao da je odoli. Ni lampa. Što ga izbacio napolje ispod tebe. A vas ćemo posle, da. Vas ćemo posle, da. Ovo su ti mezeluci, sine. Na račun kuće, sine, mada ti nisi ljubitelj ovih stvarni, ali dobro. To džige, ja. Džige, da. No dobro. Volim na to bude. Prava seljačka hrana, sine. Da to. Nekad se nije sve bacalo, sine. Ali je dobro, ha? Bravo, a, sine? Vidiš, sine, ovo ne valja, sine. Ovo ništa ne valja. Za tebe, ja bi mogao. Ne valja, sine, da se umače ovako. Dana priča totalno. Gledaj čovjek, samo ga doprinosi. Samo ga doprinose, bato. Nema, stiže, bato, na svaki 10 minuta samo stiže. Ovdje se žrtvuje. Nema. Bato, ako ima jedno viška... Zdrava hrana. Zdrava hrana, sine. Gledaj šta je. Ne valja ništa ovo. Evo, ovo je podsobat.
Ovo je posao, baja moj. Ovo, brate. To. Prava priča. To sine, to vagi, to vagi. Ajmo, idemo. Evo, drugari, vidjeli ste ovo pečenje, 2200 dinara, kilogram, vrhunski kvalitet, meso je sveže, taman kako treba, sočno, ukusno, nema ovo da dobijete na kilogram pečenja pola kila kostiju ko što zna po ovim beogradskim pečenjarama, kafanama da vam guraju. Ja ih nemam šta da ih hvalim, kad mi se nešto ne svidi ja to odmah kažem i dam negativnu kritiku, ali ovdje nema šta loše da se kaže. Možda ambijent nije luksuzan i ne izgleda spektakularno, ali ako ste došli zbog dobrog pečenja i da se pošteno najedete za male pare, normalne pare, svratite ovdje. Veliki pozdrav za gazdaricu i za šeficu, baš nas je lepo nasmejala, sljedeći put ćemo i nju da snimimo dok secka ove bajadere. Po meni je ovo jedna od bolje rangiranih pečenjara što se mojih kriterijuma tiče. Nezaobilazna tačka, uvek ovdje srećan kada idem put Vrnjačke banje ili ka Zlatiboru. Uvek napravim ovdje pauzu i nastavim dalje. Sada nas put vodi kroz Ovčar banju pa ćemo stati tamo da popijemo kafu. Moram malo da se osvrnem i da pohvalim naše putarnje i putnu infrastrukturu. Konačno se lagano otvara deonica po deonica što se ovog novog autoputa tiče. Svi koji dolaze iz Beograda ima nekoliko opcija da se isključiš. Prva opcija je na Preljinu, druga je ovdje na Pakovraću i to je direktan ulaz u Ovčarsko-Kablarsku klisuru, a treća opcija je ako žurite tamo skroz do Požege. Prema Zlatiboru bit će autoputa, ali zaobilazite sve ove krivine. Ali iskreno za bajkere je šteta da zaobići ovakav lep put i ovakve krivine, ovakvu prirodu, ne proći ovuda, šteta je ne zastati ovdje, ne popiti kafu. Ima gore dosta manastira, ima i onaj poznati Vidikovac stakleni koji nije još u funkciji, ne znam zašto, nema još upotrebnu dozvolu, nije ni važno. Ja sam bio, posjetio sam ga i interesantno je, bit će o tome nešto malo kasnije nekih riječi. Bitno je da se nešto radi, da se nešto uređuje, našem narodu nikad ne možeš da udovoljiš, brate, iskreno, ali eto, nije poenta samo tražiti manu i pljuvati rad države i sve to, ja ne branim niti hvalim, ali je odrađeno top, sami znate Ibarska magistrala do Čačka koliko se nekad putovalo, pogledaj sad, skoro za sat vremena ti si u Čačku, brate mili. Ovdje ćemo da pravimo kratku pauzu u Međuvršju na ovom jezeru, a gledat ćete malo ove kadrove iz drona i tako, drugari, idemo lagano. Kak dansko vratilo, sine? Ujebote. A vidi kak dan, Mehanizam. kak dan okreće, sine. Ko na RT. Ali mora se podmazivati. A bre, kak dan. Jaka podmazivanja. Na mas! Šta je ovo? A što okreće, što obrće? Evo tu ima male ptičice. Hoće mi uzme ruku! Kutak, sine. Ovo je sve... Vidiš, zalepili ga da ne uzimaju majmuni, vrate. Vidio sam to. A mi smo ti bre ljudi. Sve je zalepljeno, vrate. Duva malo, sine, viš da duva? A viš da duva malo? Hoćemo, ne znam, nego duva malo, sine. Evo ga, drugari, to je taj restorančić na ovom splavu. Iskreno malo se osjeća neprijatan miris od ove trave, od ovog rastinja iz jezera, malo se tu i neka kanalizacija od ovih vikendica ispušta, ali nema veze, mi smo seli da malo odmorimo, da popijemo kaficu i da odmorimo od vožnje. Sami znate da ja ne žurim kada vozim.
Pogled je prelep, espresso nam je baš legao, kisela voda, malo smo se opustili, popričali sa nekim drugarima koji smo tu upoznali usput. Oni idu na rafting, super je ekipa. Malo smo razmenili utiske sa njima i nastavili dalje. Vidjet ćete sada malo kadrova iz drona. Čini mi se da zadnjih godina je ovdje bilo mnogo više ljudi, mnogo više saobraćaja. Sećam se ja da su ove kafane uvek bile pune i ovi splavovi dosta posećeniji nego danas. Danas se broj vozila smanjio, nije više kao nekada otkako je otvoren autoput. Većina ljudi, ako ide u tom pravcu prema Užicu, Zlatiboru, zaobilaze ovu deonicu. S jedne strane je to dobro jer ima manje gužve, a s druge strane se osjeća da je promet ovdje opao i da lokali više nemaju onoliko gostiju kao što su nekad imali. Ono što mi se ne dopada jeste stanje samog ovog jezera. Nisam stručnjak za ekologiju, ali mi se ne sviđa što ima ovoliko algi, ove trave, rastinje koje se nakuplja uz obalu. Nema država još uvek rješenje za to, volio bih da se neko posveti i da malo bolje održava ovo jezero. Još je veći problem što svi što imaju ove vikendice uz obalu, koliko sam čitao i slušao u nekim reportažama, nema adekvatno rješenu kanalizaciju. Svakako to utiče na kvalitet vode i na ceo ekosistem Zapadne Morave. Tu odgovornost nose i ljudi i nije samo država kriva. Štete je jer je zaista lepo ovo lokalitet, po meni pogledajte samo prirodu, planine okolo i celu ovu okolinu. Kada bi se malo više ulagalo u održavanje, bilo bi stvarno lepo i jedno od lepših mesta za odmor usputno kada se krene prema Zlatiboru. Eto, bez obzira na to, ima i dalje ovdje dosta čamaca, ima ljudi koji uživaju na vodi, ima putnika koji svrate na kratku pauzu. Mi nismo odlučali ovdje, uglavnom ne jedemo samo na proverenim mestima. Ovdje nam je pauza za kafu, odmor i uživanje i sasvim je lepo da se ovdje zastane i da se malo uživa, da se pravi kratka pauza. Inače, što se hrane tiče, ja sam malo skeptičan, znači jede se samo na proverenim mestima i tako da to je to, nastavljamo dalje put ka Zlatiboru. Ekstra. Drugari, stigo smo
u apartmanetu, pijemo kaficu. Malo ćemo sada da se plaknemo i posle idemo malo u šetnju da vidimo šta ima po zlatiborskim okolnim selima. Pogled sa ove terase je fantastičan. Odmah se osjeća svežiji vazduh čim se popneš od Užica gore na Belu zemlju. Odmah je drugačiji vazduh, odmah je sve to u fulu. Ja nisam ljubitelj zime i zimskih sportova. Glup sam i za skijanje i za ove egzibicije po snegu, ali ovo zelenilo i letnje šetnje obožavam. Evo ga domaćin ovde. Šta imaš? Cagnje, šta bi rekao ti? Uspeo si u životu, sine. Iz haosa, malo da odmorimo mozak. Znači ovo je tvoj safe house, kućerak, moja školska, Zadovoljna vlasnica stana, pa ti ne valja Vučko, posle živeo Vučić, živeo naš predsjednik. Kako se čini si? Ovako je bilo nekad kod nas na Jezaus. Dok nisu cigani počeli da pale kablove i da upropaste riječni toksine. Ljudski faktor, sine. Nađo smo, sine, mesto i ovdje ćemo sad da pristupimo spremanju mladih krompira i losasa. Ti ćeš biti kamerman, ja ću da radim, sine. Direktor kuhinje, sine, ne šef. Za ove varijante 100%. To je to. Da krenemo polako, sine. Snimi ovdje. Vidi ovo. Ovaj rad. Ovo što radi. A kurkuma? Nema. Samo jake vegete. Vagetica. Vegetica. Mada možda je pametnije bilo na kraju da sam stavio, ali nema veze. I malo soli, mada smo stavili sol, ajde još malo da ga zabiberimo. Ako neko zna bolje, nek dođe, nek mi pokaže.
Je tako, sine? Tako je, baco. Nema ovo nigde. To. Umjesto da idemo u kafanu ko ljudi, sine. Kafana? Pa ne znam. Ne znam koja kafana može Ovo da za meni, ja? ovo da zameni. Otvori koga jebe. Gledaj ovo, sine, dođe vam ti pokajem. Vidiš ovo? Ovo ti je, sine, suvo zlato. Dođe vam bliže. Ovo ti je, sine, suvo zlato, sine. Da znaš, ako te neko pita, to ti je suvo zlato, da znaš. Ovo je glavno. To ide tu. Zatim, sine, To ide u sve. ide ovo, sine. Ovaj grad. Gledaj ovo. O pumpice Ovo. neke specijalne. O, malo dok proprska, bac. To je taj grad. Trebamo malo jebi. Vidiš to. Pa onda ide ovo, sine. Gledaj, sine, zapamti. Ja ovo znanje ne da nosim u gjob. Onda ide ovo, sine. Sam? Aha. Sad ide ovo. Jesi zapamti? Pa to je lekcija broj 2. Ovo je lekcija broj 2, sine. Ali gledaj, multitasking, sine. Oni najjači konobari, kuvari sa Michelinove zvezde, sine, ne radi. Pa ne rade još su po fancy mestima. Gledaj ovo. Nisu opušteni, vrati, u I prirodi. uzmeš ovako, I taj rad. taj rad. I to, Ovo ti salata, sine. taj Ovo rad, ti salata dijeta. to ceni. Gledaj. Torcima, sinkronizacija, znaš. Ovo ti tuga malo. Hoćeš me u beli luk tu, jok. A jo, Ne, a? ovo mislim. Ovo je nešto. Ode nam sunce. A ti si pustio već? Evo, preska malo snijeg. Tako poliva. Evo. Drugi. Ti celu kolekciju imaš. Ma ima čika sve. O, da, ovo kao tuš. Ovo je više tuš. Dobro. To. Samo da damo malo ovo. To stremu? To ti je, sine, sve. To je miks. Tvoj bio miks. To ti je sve što ti treba. To ti nikad nisi bolestan. Da, sine.
Samo će da čujete jedan dan. Nasmio se u plafon, brate, i ostao tako. Jel to pečeno, sine? To je to, točno. Gde da vidimo šta se ovdje dešava? Da li je to dobro? Da li je to vrijedi nešto? Sine. Gledaj ti to, ali je to pečeno. Jel vrijedi, sine? Kako se čini? Stvarno, majstor se zove. Varijante koje moraju da se improvizuju. Da, sine, znači ide televizijska ekipa za nama. Meni slađe ovaj krompir sad od ovog lososa. Ali uvek tako neko varivo ispadne, brate, mnogo bolje. Pa sine, Nego glavno jelo. visoko kvalitetna namirnica pripremljena na odgovarajući način uz dobar tretman, mora da bude dobra, sine. Znači tu nema greške. To je ta, sine, za tebe, za bodybuilding, pravi obrok. Danas jeo prasetinu, sad jedeš losos. Eto, moj prijatelj je izrazio želju da hoće lososa, pa sam rešio da mu to organizujem u ovoj prelepoj prirodi. Kupili smo kilo lososa za 2000 dinara, miks zelene salate, krompir salatu, također smo kupili usput. Od kuće sam poneo moj provereni dodatak, mešavinu belog luka i peršuna. Sve smo to lepo pripremili, začinili i napravili jednu finu večeru na otvorenom. Iskreno, mnogo mi je lepše nego da sedimo po ovim fancy restoranima. Po Zlatiboru nije problem da za 100 grama lososa u nekim elitnim restoranima platiš i 3000 dinara. Nije da nemamo para za to, ali nekako je draže ovako da se sami organizujemo i da spremamo malo truda, malo organizacije, ali meni to nije teško, ja to radim sa ljubavlju. I sami možete procijeniti po snimcima kakva je gozba bila, kvalitetne namirnice, sveže povrće, limun, mlad krompir, dobar losos, prelepa priroda oko nas, šta čoveku još više treba, tako da smo ovo večer ovdje i završili. Posle večere smo spakovali stvari nazad i u stan na odmor, na spavanje. Nisam više imao želje ni volje da izlazim u grad, bio sam baš umoran, tako da je to što se tiče ovog dana. Biće još sutra malo nekih avantura i to ćemo da vam prikažemo u sljedećoj epizodi. Pozdrav drugari, vidimo se.